nemoj da nas zaplaši i nemoj da moja priča, moja iskušenja, moja iskustva ili gospodina Murata vama predstavi jednu drugu sliku borbe za ljudska prava. Borba za ljudska prava itekako se isplati, to je jedna plemenita borba. I moja borba lično neće završiti povratkom tzv. Alžirske grupe. Sada vam pričam o slučaju Abu Hamze i raznih drugih ljudi. Mislim da svaki građanin u svakoj državi, posebno mladi ljudi, moraju da izučavaju ljudska prava. Danas možda kršenje ljudskih prava nije se desilo u vašoj kući, ali nemojte da čekate da se ona desi u vašoj kući, da dođe do vas pa da se vi probudite, nego ih izučavajte dok imate priliku. Uključujte se u političke organizacije, djelujte na različite načine, budite aktivni. Nemoj da stvari koje se dešavaju oko vas veliki događaji, poput Guantanama, Abu Ghraiba, bez obzira kome se ove dešavale, nemoj da to gledate prečutno, nego se uključite aktivno u rješavanje takvih problema. Za takve probleme, da bi se riješili dugoročno, treba jako puno mladih ljudi i svaki dan da nas bude više. Iz tog razloga, molim vas, nemoj da vas zaplaši tu, kad vam ja pričam o mojoj borbi, da kažete bolje da se ja ne borim za ljudska prava, pa bar će biti rahat, neće me napadat, neće mi prijetiti. Ne. Ako znate svoj cilj, ako znate šta želite, prije svega još ako vjerujete u Boga draga, onda sigurno vam se isplati ta borba i taj cilj je pred planetom. Ako se borite, pobjednik ste unaprijed, to je moje geslo. Ako se ne borite, šutnjom učestvujete u nepravdi.